Umetnost treba da diskutuje, da osporava, da protestvuje. Ovaj citat Žorža Pompidua slovima od nekoliko metara opominje na pariskom Boburu, jednom od najvećih centara savremene umetnosti na svetu. Licem u lice ka Boburu nalazi se Kulturni centar Srbije, jedini koji imamo u svetu. Koliko svet interesuje kultura iz Srbije koju mu nudimo na ovom, inače idealnom mestu? Vuk Veličković, likovni umetnik, novi je i verovatno najmlađi umetnički direktor ovog centra ikada. Već dugo vremena nosi umetničko ime Vidor, kako bi stekao pravo na sopstveni identitet. U prvom intervjuu nakon izbora na ovo mesto kaže da je spreman da se angažuje kako bi i Kulturni centar Srbije dobio sasvim drugačiji identitet i rezultate dao u skladu sa vremenom u kome živimo. Ovaj centar je bio više neka vrsta okupljanja ljudi koji traže neku nostalgiju da zadovolje. Ja ne bih hteo da ovo bude nostalgično mesto. Ovo treba bude vitalno mesto, mesto koje je u skladu sa aktuelnostima, sa dešavanjima tako da ceo taj koncept, ja mislim, je odsvirao svoje. Sad stiže neka nova dijaspora, novi ljudi koji mogu da u ovaj centar dovedu i svoje prijatelje i da neki novi duh i da to krene u nešto totalno novo i veselo. Koliko mi koristimo poziciju u kojoj smo i kako se približiti velikom svetu iz ovog centra? Cilj mi je da tu uvedem i dizajn, i arhitekturu, i modu, i savremeno pozorište, i film, naravno, pošto se tu dosta stvari dešava trenutno. I da izađemo malo iz tog klasičnog, obsesivnog našeg predstavljene zemlje kao kroz ikone, kroz manastire i tako dalje. Znači, da ih bude, ali ne samo to. I mislim da jedini način da se privuče publika, da ljudi dođu, uglavnom mladi ljudi, je da se stvori taj neki interes i da im se pokaže nešto što može da im bude inspirativno, jer mi imamo vrlo, vrlo talentovane ljude koje u svim oblastima, koji često nemaju podršku. Pa dobro, kakvu onda umetnost iz Srbije treba doneti? Što se tiče dizajna, imate ljude kao što su Bane Lukić, koji je napravio veliku karijeru već u Americi, imate Slavimira Stojanovića, koji je multimedijalni dizajner. Ima ih mnogo. Imate, u stvari, ono što mene interesuje da isto prikažem ono što se dešava u Beogradu na tom nivou. Recimo, akcije i dešavanja kao što su Belgrade Design Week i Mixer, koje su onako sad dva paralelne manifestacije koje se bave dizajnom, advertisingom, brandingom. Prvenstveno mislim da to treba bude neki most. Stvarno da se tu dešavaju stvari koje će da pokažu da imamo malu, skromnu, ali vrlo vitalnu kulturu. Nekoliko godina na sajmu knjiga u Parizu prolaze Francuzi i pitaju o našim štandovima imate li knjige o Kusturici, o filmu, o muzici. Šta bi Kulturni centar sa te strane mogao da uredi? Pa jednostavno da ih predstaviš i da kažeš evo, možemo i mi, znamo i mi, možemo to vrlo dobro, ponekad bolje i od vas. Čini mi se da se dešava sad neki novi talas srpskog filma, znači posle Dragojevića, posle te prelazne, recimo, generacije. Danas imate DJ-eve kao što su Marko Nastić, na primjer, ili Gramofondžija, koji imaju hitove u svim diskotekama, to se svira, ne pita se odakle si. Pre nekoliko dana su bili neki mladi Francuzi koji žele da snimaju u Srbiji film o etnomuzici. Mislim, imaju vrlo specifičan projekat, tako da volio bi recimo da prikažem tu scenu. Da, ali postoji onaj drugi deo, a taj se zove mediji. Kako im je moguće prići? Pa to je onda druga priča. To je borba sa medijima i je borba koja se dešava kroz neke filtere koji su ljudi koji se bave tim poslom. Znači, ja znam dosta tih, ali ako napravite kvalitetnu izložbu, ja bih volio recimo da uradim nešto sa Enki Bilalom, da vidim da li smo mogli napravimo neku scenografiju Bilalove Srbije, imaginarne ili realne. Bilalove Srbije koja zapravo govori francuski. Da, koja ne postoji samo u njegovoj glavi, u njegovim radovima, ali koja je u stvari isto neka vrste prihvaćene i ljudi je vrlo cene. Hajde da otvorimo pitanje dijaspore. Ako ih mi privučemo kroz neke interesantne izložbe, kroz koje oni mogu sebe da prepoznaju
u toj njihovoj novoj situaciji, to je onda vrlo bezbolan proces. To će se dešavati vrlo prirodno. I zato mislim da to treba da bude kroz neke vrlo vitalne, atraktivne, dinamične izložbe koje nisu neka vrsta sakralizacije naše kulture, naše baštine. Mi imamo tu, patimo još od tih nekih stvari, treba da se oslobodimo od toga i da budemo vrlo otvoreni i da se ne plašimo i ne stidimo. Jer stvarno imamo kvalitetni ljudi. Imamo ljudi u modi koji su se u svetu dokazali, imamo u filmu, u muzici, u arhitekturi, znači svugde. Samo ih treba privući, nešto im ponuditi, jer verovatno im niko nije ništa ponudio do sada. Sa druge strane, koliko je Srbija realno zainteresovana za kvalitet naših umetnika koji ovde stvaraju i postižu dobre rezultate? Pa mi uvek imamo neki dvosmisleni, neki čudni paradoksalni odnos prema tome. S jedne strane smo ponosni, s druge smo malo zavisni. To je nekako, to bi trebalo da se reši. Opet je to neka stvar kompleksna, mislim. Trebali bi da se ponosimo kad neko naš uspe nešto. Vidi se kroz mlade tenisere da je to moguća stvar, jer tu nema nikakve negativne konotacije, jednostavno je sve pozitivno. Kad bismo mogli to isto da uradimo kroz kulturu i kroz neke druge stvari i da polako čistimo taj svoj imidž, onda smo uspeli. Srbija ima i Guču, ima Exit, te fenomenalne festivale. Koliko kulturni centar namerava da ih afirmiše? Ako se veže turizam za neku kulturu, onda je to uspela stvar. Znači, Exit, Guča, naravno, su vrlo atraktivni projekti. Ja bih volao da napravim prezentaciju Exita ovde, jer je to fenomenalni festival i koji ima vrlo dobar imidž. Da bi se to dogodilo, potrebne su finansije. Da li ih očekivati od jedne države koja nema novac? Pa, mi smo uvek navikli da radimo sve bez novca. Znači, to snalaženje je već uhodano u našem... Jel može ovde se radi bez novca? Pa ovde ne može jer sve ima neku cenu i jednostavno ako želiš nešto da uspeš da uradiš, mora to da bude kvalitetno i to ipak košta. Zato mislim da promeniti status centra, pošto je to ipak jedini naš centar, znači mi nemamo niz centara pa da je to sad regulisano, državno, propisano, upisano u mermer, nego to je već neka stvar koja može da se menja ako ljudi imaju želju da se to promeni. A to je jednostavno politička želja. Nema veze bilo koja partija, nego jednostavno da se zna da je to jedini centar koji imamo, da to moramo da cenimo i da u to moramo da ulažemo i da moramo da pustimo ljude koji bi želeli da ulažu u to. Ja mislim da bi bilo dobro i poželjno kad bi ovaj centar mogao da ima neku vrstu fondacije koja podržava te projekte, znači neko finansiranje koje nije iz državne kase, nego nešto što bi moglo da bude na drugom nekom nivou. Kada bismo pre 15 godina preko puta u Boburu postavili pitanje, kada kažem Srbija, šta prvo pomislite, uglavnom znamo šta bi odgovorili. Šta danas Francuzi znaju i šta misle, ukoliko uopšte misle o Srbiji? Možda bi mu ostali još neki ti fantomi 90-ih, mada mislim da ljudi ipak vrlo brzo zaborave te neke stvari. Ne znam koliko bi oni znali išta o našoj kulturi. Mislim da bi ipak preko sporta imali više nekih informacija. Naravno, znaju za Kusturicu, znaju za Bregovića, nisu sigurni odakle su. Znači, njima je to tamo još uvijek nešto. Neki snažan signal srpske kulture, mislim, još nije se manifestovao u Francuskoj psihi. Hajde onda da čujemo. Šta u narednih godinu dana misliš da promeniš kada je u pitanju ovaj kulturni centar? Da možemo te držimo za reč. Pa, volao bi, znači, napravim prezentaciju Exita, to je sigurno, prezentaciju BDV-a i Miksera, to su već stvari u toku, pričamo o tome. Izložba Slavimira Stojanovića kao nešto što će biti vrlo atraktivno i živo. Planiram da pokažem dokumentarac Igora Stojmenova o Bijelom dugmetu. Jesi razgovarao sa Bregovićem o tome? Pa, morat ću. Hoćeš da ga uvučeš u priču? Pa, bilo bi lepo. Mislim da je film kvalitetan i da ne bi trebalo, nema čega da se stidi, tako da, što da ne.
Ta priča sa Enki Bilalom bi bila simpatična. Nisam još pokrenuo, ali uskoro ću. I trenutno sam u vezi sa Rašom Todosijevićem koji predstavlja Srbiju na Bijenalu u Veneciji, jer sam htio da napravim neku vrstu sinhrone prezentacije njegovog rada. Znam da je Bobur preko puta kupio 5-6 njegovih radova. Pričao sam sa ljudima koje znam preko puta i mislim da bi bili otvoreni za saradnju. Znači, tu bi već bila i, ako uspemo nešto da uradimo, neka već prva saradnja sa Golijatom preko puta. Da li si dovoljno moćan da u kulturni centar dovedeš velikog francuskog i srpskog slikara Vladimira Veličkovića? Što se tiče njega u centru, ja mislim da je on, što bi se malo prebukiran, koliko vidim, i da bi bilo teško, ali opet volio bi pre da ovo bude platforma za neke mlade nego za ove koji su se već dokazali koliko treba, da.